Zvalite. Izvolite. Dobar dan, profesori. Dobar dan. Obično svako od profesora kaže da je njegov predmet najvažniji. E sad će da ispadne da je ono u zdravom telu, zdrav duh, je nešto što je u osnovi. Vi, profesore, dolazite na sve utakmice. Skoro na sve. Da, skoro na sve. Ne znam, to je vaša stvar kako, ali evo dobili ste... Podršku dajemo učenicima koji su, pored učenja, se bave i sportom. Tako je. Ja posebno volim da... Dobili ste svetskog prvaka. Svetskog prvaka, Novi Đoković, evo. U našem malom gradu... Profesorka! A, da vidim sad, profesorka, šta će da kaže. Jeste čestitali Ognjenu? Naravno. Hm? Naravno. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. I vama. Definitivno potvrda da je u zdravom telu zdrav duh. Nadamo se da Ognjen ide ispravnim, pravim putem, da će biti još medalja i još povoda da ovako slavimo i budemo ponosni na njega i njegove uspehe. U kancelariji direktora mi smo konstatovali da sport oblikuje mladog čoveka, dobro, ima različitih. Evo, pogledajte, on je kao cvet. Naravno. Da, Ognjen je vaspitan, Ognjen ne puši, ne pije. Ako ga neko napadne, on će morati da se brani, ali ne sme da se turče. Tako da, Ognjen je primer, neću da upoređujem, ali i đacima, super odličnim đacima iz bilo kom predmetu. Ognjenov uspeh dokazuje u stvari ono što ste lepo rekli, sport ne oblikuje samo telo, sport oblikuje i duh mladog čoveka, usađuje prave životne vrednosti i takmičarski duh i ispravne stavove i poštovanje protivnika i doživljavanje poraza i prevazilaženje poraza i doživljavanje uspeha, znači sve to što mlade ljude ovaj sport uči. Ognjen trpi u porazu. Tako je, trpi u porazu i nosi se sa pobedama. I poštuje protivnike. Tako je, i poštuje protivnika, tako da uvek glasam za sport, jer to je dobar izbor u ovakvim diskutabilnim vremenima za odrastanje. Da. Vi mu ne predajete? Ja mu ne predajem. Da. Ali profesorka, vaša koleginica, tako je. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ova mlada dama, jel predajete vi Ognjenu? Ne, ja sam pedagog. A vi ste pedagog? Sa pedagoške strane, kakav je ovo primer? Znači, učenik je definitivno osnovan i ovo je odličan primer učenika koji može da uspe u školi i van škole. Mislim da je veliki primer svim učenicima da treba da se bave drugim stvarima van škole. Odabrao je izazovan sport. I ja svakako želim da mu pružim punu podršku kako nastavi, tako i u daljem radu profesionalno, kao u daljem bavljenju sportu. Ognjenov sport Ognjenov je sport. Borilački. Ognjen direktno je po vokaciji neko ko mora da se bori. Tako je. Tako da ne znam da li ste imali priliku. Ne, on je od skoro tek učenik naše škole, on je prvi razred, tako da... Dobro, ali nekad malo porazgovarajte s njim da ga otvorite, vidjet ćete kako je dete. Profesore, šta kažete vi? Jel mu predajete? Predajem mu, on je na početku dolazio na nastavi, posle bio malo odsutan zbog priprema i svega ostalog. Vidjet ćemo, za sad je dobar sportista, je dobar sigurno. A nadam se djak. Biće i dobar djak. Biće odličan djak. Naravno. Šta mu vi predajete? Praktičnu nastavu. Praktično? To vi imate sad? Da. Ovo su roditelji doneli, ali tako? Da poslože. Da se počasti. Da. Da. Ovo svakako kako njegov uspjeh i uspjeh u školu. Evo vidite, sad će dolaze televizije, dolazit će novinari iz Pirota sa svih strana, zahvaljujući jednom dečku koji je vaš đak. Direktor je presrećan, celog jutra sija. Koga ovde nisam? Evo, mene niste, ja ne predajem Ognjenu, ali svaka čast za uspeh, podržavam sport
Jeste znali Ognjena do sad? Nisam, ja ne predajem u tom odeljenju i eto, nisam poznao učenika, ali danas sam imao prilike da upoznam našeg šampiona. Aha, a jeste pratili šta je on uradio? Gde se borio? Video sam, pratio sam. Znate gde je to bilo? Samo mogu da kažem reči hvala za ovo slučaj, koji je predstavio našu školu, predstavio grad Pirot i državu. Tako je. Vi, profesore? Pa ne poznajem Ognjena, evo sad sam malo pričao sa njim, pričao mi je da je to bio u Italiji. Jeste čuli za Ognjena? Nisam, nažalost, mada ja sam bio ljubljanski stariš i na drugom učeniku, on je sad četvrta godina, takođe je ovaj... Aha, jeste mu predavali? Njemu sam bio razred, to je u pitanju je Sokolović, on je takođe bio dobar, a Ognjen je sad, znači, naš učenik praktično mesec dana... Ognjen je svetski vrh, od toga su samo zvezde iznad. Nema više. Iznad Ognjena su samo zvezde, ništa više. Dobro, čuvajte. Ponosni smo na njega. Ponosni smo. Dobro, prijatno. Malo smo vam poremetili nastavu, nećemo više. Idemo.